Blato i prašina prošlo su i za meštane ove ulice u naselju Mur. Ovde živi preko 120 domaćinstava. Kako kažu meštani, srećni su što će njihova deca živeti u boljim uslovima za život. Dugo su čekali, ali se isplatilo, jer sada je njihova ulica dobila potpuno lepši izgled. To nije samo da je put ko put, da se prođe sa autom, da se poludi, da se već je, ostaje našim unučadima, našoj deci. I mislim da značaj ne može da se proceni ovog puta. Radovi se normalno nastavljaju. Ovaj put započeo da se radi ovoj ulici u dužini oko 800 metara. Prije mesec dana radovi teču normalno i tako odvijaju se u dobrom stanju. Radi se izuzetno kvalitetno, radi ova sekcija, ova firma radi dobro. Kao što vidite, narod je zadovoljan. On je mora se izmeri koliko vredi. Ne znam šta da kažem, za nas čine svakat i čineće, a i mi za njih. Sve što u mogućnosti našoj, trudit ćemo se i poštovat ćemo njihna dela i njihno učešće za nas i za njen trud. U sledećem mandatu nastavit ćemo istim intenzitetom da asfaltiramo ulice u gradu, rekao je pomoćnik gradonačelnika Nihat Asanović prilikom obilaska gradilišta u naselju Mur. Dan posle izbora počeli smo da radimo, nastavili smo ono kako je i običano, znači u novom mandatu idemo dalje kako smo radili zadnje tri godine. Mnogi ovde su preko vikenda imali dvoumicu, misleći i povodeći se nekim pređašnjim običajima kada su oni što bili na vlasti nešto pred izbore počinjali, onda se nikad nisu više pojavili. Evo, mi smo danas odmah prvi radni dan nastavili da radimo. Ova ulica u Muru dužine je oko 710 metara, vrednost radova je preko 11 miliona dinara. Grad Novi Pazar je morao da izdvoji svoje sredstava da bi to odradio. Izvođač je radio Novi Pazar put. Po značaju ovog puta za ovo naselje, za ovih nekde oko 120 domaćinstava, ne treba ni govoriti. U svakom slučaju smo im olakšali funkcionisanje, život i u letnim i zimskim vremenima. U velikom području grada smo dobili apsolutnu podršku i samim tim građani su nas zadužili, znači u narednom mandatu ćemo morati, gde god smo dobili to poverenje, da uzvratimo i našim radovima i ono što je obećano u predizbornoj kampanji i sve što bude trebalo za sve stanovnike grada, mi ćemo sigurno odraditi. Prethodno je u ovom naselju asfaltiran put Mur za Guljača, tako da sada veliki broj meštana u tom delu grada ima bolje uslove za život. Trenutno se pored ove ulice radi na mnogo lokacija u gradu.